proizvoda na beseda, čovjek ima samo ono što daje. Besedu na ovu temu počet ću činjenicom da ne treba da činimo drugome ono što bi želeli da nama neko učini i ja se time vodim kroz čitav svoj život. I kao volonter jedne humanitarne organizacije bila sam u prilici da se nađem u raznoraznim situacijama. Mi u toj organizaciji sprovodimo niz akcija i programa, od pomoći starijim licima, beskućnicima, druženje sa decom na dečijem odeljenju. U tom je čar, to je ono što mene ispunjava. Ja njima pružim, ulijem im tračak nade da će sutra biti bolje i nešto, ali ja od njih ne dobijem ništa materijalno za uzvrat, dobijem smešak ili zagrljaj. I to je ono što mene ispunjava. I ja vrlo dobro razumem ovaj citat. Čovjek ima samo ono što daje i probila sam u srž tog istog i našla ono što me ispunjava. A razumete li vi ovo? Ima li ono što vas ispunjava?